Sinoć je u zadruzi održana igra istine. Zorica Marković je pročitala zadrugarima pismo velikog šefa i obavestila ih da će ove večeri igru započeti Aleksandra Nikolić. Vođena razgovorom koji je sa Zvezdanom Slavnićem vodila pre početka emisije, Aleks mu je postavila pitanje da objasni svoj odnos sa Anđelom Đuričić i poruči šta ima svoj supruzi Ani. Javno se izvinjavam mojoj Ani i porodici, iz druženja sa Anđelom dobio sam neku emociju. To se dešava ovih par dana, moram to da kažem, u nekom sam trouglu, jer ne želim da budem nepošten. Uradio sam lošu stvar, pojavile su se emocije, to je dovoljno, kao da sam njih prevario. Ovde neće ništa biti od ovog druženja, neću ići preko toga zbog njenih. Što se tiče nove godine, voleo bi da ne dođeš. Mogu da razumem šta ti se dešava, ali ne želim da budem neiskren, rekao je Zvezdan. Nakon što je javno priznao emocije i ostavio Anu, Anđela Đuričić priznala je da su emocije obostrane, pa je otkrila kad će ući u vezu. Da se obratim svim ukućanima, iako mi danima razgovaramo. Danas smo najiskrenije pričali do sad. Nas dvoje smo se družili kao što je on malo pre rekao. Nikada se nije desio dodir osim ovog zadatka. Desila se neka emocija, kako sa njegove strane, tako i sa moje. Ovdje se ništa neće desiti zbog moje porodice, oni su meni na prvom mestu. On će to ispoštovati zbog mene. Ostaćemo u druženju i odnosu kakav je bio i do sada. Maksimum će to biti od nas. Neki zagrljaj ili razgovor, to je moj stav i čvrsto stojim iza njega. Odmah komentarišite, čučurite, ali treba da znate da se ništa nije desilo. Danas smo prvi put o tome otvoreno govorili. Govorila je Anđela. Nakon šokantnog priznanja Zvezdana i Anđele, zadrugari su komentarisali novonastalu situaciju. Ivan Marinković je bez zadrške komentarisao njihov odnos, te je otkrio da li ga je Đuričevićeva iznenadila. Zatim su se Zorica Marković i Lepi Mića ubacili i dali svoj sud. Anđela je ušla u emociju, a znaš da ima emociju prema drugom, rekao je Mića. Nikada ne reci nikad, pada kredibilitet, dodala je Zorica. Pašće ti još više, rekla si da garantuješ, meni je ovo potpuno drugačije od svega. Prvo mesec i po dana sam rekao da će se desiti nešto što niste očekivali, no ovo sam mislio. Nisam navikao u reality ovoliko ovih stvari. Ovo osuđujem, nisam za to, ali poštujem što ste sve radili po PS-u, iz nekog poštovanja prema Zvezdanu, nismo ga napadali za stolom. Ovo je meni okej sa te strane, rekao je Ivan. Šokiran situacijom, Lepi Mića pitao je Zvezdana Slavića kako se osjeća sad kad je izdao Anu i da li veruje da je njegova odluka vrijedna raspada 15-godišnje zajednice. Ja sam sigurno u to ne sumnjam. Ispada kao da sam pre nekog druga, jer je ona meni na prvom mestu sjajan drugi prijatelj. Ja sam to govorio jer nisam mislio da tako nešto meni može da se desi. Spajali su me sa drugima, ali nikada ni do čega nije došlo. Iz nekog drugarstva se sve i desilo, ali to kod mene tako i ide. Rodila se neka emocija, ne mogu da bežim od toga, govorio je Slavnić. Nakon što je Miljan Vračević zamerio Jovani Tomić podržavanje emocija Zvezdana i Anđele, ona je zaurlala na njega iz petnih žila, a onda su njih dvoje pokušali da je opravdaju. Rekao si da me Ana njegova ne voli zbog svega, šta da radim sada? Šta da radim, ja Zvezdana volim, žao mi je. Nemoj da mi nabacuješ osjećaj krivice, nije mi dobro. Ja se godinama susrećem sa ovim situacijama, loše mi je. Ja sam ugovorila da bih ga zaklala zbog svega, šta sam drugo mogla da kažem. Ne želim nikome ništa loše, niti sam uz nekog zbog realitija, boli me ja njega doživljavam kao druga, urlala je matora. Ušla sam, desilo se tu par situacija, ušli smo u priču, počeli smo da se družimo. Najviše preko matori jer sam njena drugarica, on njen drug. Krenula je od neke trake za kosu, pa se desila ta neka žurka kad smo porazgovarali. Dugo sam sebe ubeđivala u suprotno i sklanjala sam se, nisam želela da budem u njegovoj blizini. Rekla sam matore da ću se skloniti, a da ona njemu to prenese, jer mi sve to nije bilo prirodno. Jedno vreme nismo razgovarali, 10 dana. Kad smo progovorili, bukvalno kao da nikad nije bilo pauze, prosto se desilo, govorila je Anđela.